U besprekorno sređenom prostoru konjičkog kluba Mirela, koji je osnovan 2010. godine, nalazi se 20 konja. Tu je i manjež, ali i fijaker u kom se vozila Marija Terezija. Pored navedenih atrakcija, svojim jakim i plemenitim izgledom brojne poglede privlače i frizijski konji. Sada smo počeli da uvozimo frizijske konje, to je holandska rasa. Mi smo sada najveći uvoznici frizijskih konja u Srbiji. Započeta nam je i nova štala samo za frizijske konje, koja je po svim evropskim standardima sa svojom ambulantom, kupatilima, boksevima karantinskim. Ovaj klub u svoje nadležnosti ima i školu jahanja i trenutno broj gotovo 100 polaznika sa kojima radi stručno lice. Trener radi svaki dan sa decom, imaju to sad prve taj početak, rade ovde, posle kad završe tu obuku neku, onda imamo teren, vode se na Dunav deca, što je jako lepo. Imamo jako lep prilaz ovde Dunavu, jaše pored vode, imamo čak jednim delom prelaze preko vode sa konjima, gde je plićak, i dolaze na ostrvo. Tako da je to deci uživanje. Ono što Mirelu čini toliko posebnom, pored svega, svakako je najmanji poni u Evropi, Srećko. Srećko je rođen 2014. godine. On je mini šetlandski poni, visina 47 u grebenu. On je ovde uvežen iz Holandije. Uja ga je kupio vlasnik konjičkog kluba Mirela, kupio ga je svom sinu za prvi rođendan i onda je on od tada ovde. On svaki dan ga deca izvode napolje, u šetnje i bukvalno je maskota. Srećko je po saznanjima zaposlenih u Mireli trenutno najmanji konj u Evropi, a kako kažu, veruju da istih nema u Srbiji, te retko u ostatku sveta. Jeste da je poni, ali čak i među ponijima on je daleko najmanji. Sa svojih 8 godina izgleda poput psa srednje veličine i beskrajno je simpatičan. A mi vam preporučujemo da posetite Mirelu i prepustite se ovom neizmerno šarmantnom konjiću, ali i ostalim veličanstvenim stanovnicima ovog kluba.